4. maja završio se prvi radni dan od početka primjene zakona o fiskalizaciji, što znači da svi koji su do sada pružali usluge ili trgovali sa fizičkim licima, ne izdajući im fiskalne račune, to više ne mogu da rade. Poreznici uskoro kreću u kontrolu da vide kako stvari funkcionišu u praksi. Oni koji ne budu poštovali nova pravila fiskalizacije bit će kažnjeni, a može da se desi i da im uslužni objekti budu zatvoreni. Šta će da rade trgovci kojima još uvek nije stigla kasa? Da li su im dobavljači objasnili kako se koristi ta kasa? Šta će biti sa onima koji uprkos periodu tranzicije nisu uspeli da se usklade jer ih bune procedure? Ko mora, a ko ne mora da ima novu fiskalnu kasu? To su samo neka od pitanja za moje goste, Nikolinu Basić, ona je pravnica, Milana Lazarevića, generalnog direktora kompanije Physical Solutions i Dejana Kontića, direktora prodaje Data Lab SR. Nadam se da sam dobro izgovorila. Sve dobro jutro vam želim. Hvala vam što ste ovde. Pa da krenemo prvo od početka. Milane, šta je fiskalizacija? Pa trebalo bi reći... I ko je ovo po redu? Da. Pa ako ćemo da govorimo generalno o fiskalizaciji, kako i mi vidimo, znači svaka zemlja ima fiskalnu politiku, ali ono što mi podrazumevamo pod fiskalizacijom je određeni način obeležavanja tih računa, kako se ne bi narušio njihov integritet i kako bi oni, kako bi postojala neka sledljivost i kako bi u svakom trenutku moglo da se dođe do zaključka da se poštuje zakon i da ne postoji mogućnost manipulacije. E sad, to je znači onako kako mi vidimo fiskalizaciju. Kako je ona do sada izgledala u Srbiji? Ona je bila zasnovana na fiskalnom štampaču ili na fiskalnoj kasi. I mislim da je to važno objasniti, zato što ljudi sada ne prave razliku. Mi kao nacija smo navikli na fiskalizaciju koja je obeležena tim nekim hardverskim uređajima, kao što su te fiskalne kase ili fiskalni štampači, ali fiskalizacija uopšte to ne mora da znači. Recimo, ako uzmemo neke zemlje iz regiona, oni su svoju fiskalizaciju kompletno bazirali na softverskom rešenju. E sad, Srbija je to malo drugačije uradila. Oni su fiskalizaciju podelili na drugačije su je definisali. Rekli su da ne mora da postoji nikakvo hardversko rješenje, znači ne mora postoji nikakva kasa, ne mora postoji nikakav štampač, već je obavezno da se na određeni način, u određenom formatu, transakcije šalju poreskoj upravi u realnom vremenu, što znači da poresko u svakom trenutku ima uvid u to stanje i moraju biti potpisane na određeni način. Jedino pravilo koje je Srbija uvela jeste da te transakcije, da svaki maloprodajni objekat mora imati smart karticu. Znači, to je taj bezbednostni element kojim se te transakcije potpisuju. Znači, ne mora da postoji fiskalna kasa, ne mora da postoji fiskalni štampač, ali mora da postoji smart kartica kojim se onda dalje te transakcije potpisuju. I šta smo mi sada dobili? QR kod? Pa, QR kod je samo jedan element koji nama svima kao građanima Srbije omogućava da tu fiskalizaciju pratimo. Zato što, recimo, pre ste imali situaciju da odete u kafići, da sedite, da poručite piće, na kraju vam stigne neki račun, ne znate odakle je izdat, nikako je izdat, niti imate mogućnost da proverite. S druge strane, poreska uprava isto nema neki direktan uvid u to, mogla bi na određeni način, određenim mehanizmima, i taj stari sistem kako je bio definisan za praćenje transakcija je mogao da funkcioniše, da se na pravi način upotrebljavao, međutim nije. A vi ćete sad kao običan građanin moći da skenirate taj QR kod i da utvrdite na licu mesta da li je taj račun koji vam je izdat fiskalan, da li on stigao do poreske uprave i da li na kraju krajeva ta firma od koje vi kupujete, plaća porez državi na pravi način izdate račune. I šta ću ja da dobijem od informacija kao potrošač, kupac, nije bitno klijent? Dakle, šta ja dobijem? Da li ja znam, na primjer, kada očitam taj QR kod, koliko je to piće koštalo u nabavnoj ceni, a koliko on košta mene? Ne, pa takve informacije ni do sada niste imali. Šta imamo? Takve informacije ni do sada nisu. Znači, vi kada skenirate taj kod, jednostavno imat ćete uvid da je da ta kompanija plaća porez za to što ste vi izvršili kupovinu. Da je račun validan. Da je račun validan, tako je. Dobro. Dene, koji preduzetnici ne moraju da kupuju novu kasu, a u obavezi su da pređu na taj novi sistem? Pa nadovezao bih se na Milanovo izlaganje koje baš dobro definiše to da u teoriji niko nije obavezan da kupuje novu kasu. Dobro. Zato što Poreska uprava Ministarstva financija je definisalo da ne postoji više obaveza određenih fiskalnih kasa, fiskalnih printera, taj termin više ne postoji. Dobro. Sa druge strane smo svi bombardovani na neki način marketing porukama sa bilborda, oglasa, gde se kao jedino rješenje za fiskalizaciju predstavljaju mali Android uređaj i kase.
I najveći problem trenutno među preduzetnicima i onim malim obveznicima fiskalizacije jeste upravo ili nedostatak fizički tih kasa koje su platili kod svojih provajdera, još ih nisu dobili, ili ukoliko nije to, onda najveći problem je zapravo nesnalaženje sa novim alatom, nemogućnost servisiranja, obuke na terenu i svega drugog. Nestašica fiskalnih štampača. Tako je. Kako je moguće da ih nema? Može mail da se koristi? Pa nestašica fiskalnih štampača je globalan problem. Zapravo to više nisu fiskalni štampači. Nestašica je termalnih štampača. Šta je termalni štampač? Kao što je Milan rekao, vi više ne morate imati određenu kasu i određeni fiskalni printer. Možete svoj račun štampati čak i na A4 papiru ukoliko ih nemate puno. Naprimer, određene delatnosti kao što su ostala obrazovanja, škole računara, neke pružanje usluga fizičkim licima koje se ne dešavaju svakodnevno kao u trafici u marketu, apsolutno više ne moraju da kupuju posebne uređaje, mogu te račune da izdaju na svom računaru iz svog akreditovanog softvera koji mora biti akreditovan kod poreske uprave, a sam izgled računa se sertifikuje kod poreske uprave i može biti čak i A4. Važno je da ima QR kod, da vaš primalac računa može taj račun da skenira. Sa druge strane, nedostatak je globalni problem proizvodnja čipova, distribucija, logistika, problem sa Kinom, isporukom i svim ostalim. Tako da je to nešto na šta ne možemo ni mi da utičemo. Slanje računa e-mailom jeste moguće, ali samo u onim uslovima u kojima kupac ne dolazi fizički u maloprodaju, već se radi nekakav oblik web trgovine. Ideja je da se i svi web shopovi sada stave pod okvir fiskalizacije i to se već sprovodi uspešno. Ti računi se mogu slati mailom, ne moraju biti štampani, a verovatno je sledeća faza da pokrijemo one oblike web trgovine koje su i dalje nelegalne putem društvenih mreža bez ikakvih fiskalizacija. A ako sam ja mali preduzetnik i pravim sir ili minđuše, dakle, da li je meni neophodna ta nova fiskalna kasa? Ukoliko radite sa fiskalnim, ako baš proizvodite sir i ako spadate kao registrovani poljoprivredni proizvođač, onda još uvek ne. Čak i pijačni preprodavci su se izborili da do kraja godine ne pređu na novi sistem fiskalizacije. Ukoliko imate registrovanu delatnost za pravljenje minđuša, pravno ste lice, obavljate uslugu prodaje toga i promet ka fizičkim licima, da, neophodna vam je nova fiskalizacija. To ne znači a priori kupovina novih kasa, kupovina novih printera, već uskladživanje sa pravilnikom o novoj e-fiskalizaciji. A to može da znači da vi račun možete i sa svog laptopa da izdate i da ga oštampate na bilo kom printeru, ali on mora biti potpisan bezbednostnim elementom poreske uprave. I da, i najvažnije je taj QR kod, koliko sam shvatila. A sad s tog pravnog aspekta, kako biste nam vi objasnili? Dakle, imamo sada, mnogi su zbunjeni, kažu da nisu imali dovoljno vremena da se snađu. Koji je vremenski okvir za uvođenje zakona? Pa, ako malo gledamo u istoriju, ovaj novi zakon o fiskalizaciji, priča o njemu datira još negde do 2017. godine, ali je krajem 2020. godine taj zakon usvojen od strane Narodne skupštine i sad tokom cijele 2021. godine tu su bile, da kažemo, neki razni momenti i donošenje raznih, da kažemo, pravilnika, pošto zakon je donešen, on je poprilično jasan i kratak, međutim, u tom zakonu se spomenju neki elementi koji nisu baš najjasnije objašnjeni, pa je spram toga i na osnovu tog zakona doneto još niz pravilnika i uredbi po kojima se na bliži način uređuje funkcionisanje tih sistema. Pa smo, na primjer, prvi tehnički vodič imali u junu 2021. godine. Tokom 2021. godine prvo bila ideja da novi sistem krene, da kažemo, sa radom od 1. januara. Međutim, čini mi se u oktobru mesecu donet je zakon o izmenama i dopunama zakona o fiskalizaciji, gde je uveden taj period tranzicije, baš zbog toga što ipak ovo je jedan malo drugačiji sistem nego što je postojao, koji je trajao od novembra i evo zaključno sa 30. aprilom, što nas sve to dovodi do, da kažem, od 1. maja obaveze da se radi po novoj fiskalizaciji. Umeđu vremenu je poreska uprava i sa te tehničke strane, pošto ja volim da kažem, ovaj sistem je mešavina i pravnih i tehničkih regulacija. U više navrata su izlazili tehnička uputstva, rađenje i update tih tehničkih uputstava, tako da jedan, da kažemo, sveobuhvatan sistem koji evo traje, možemo reći, neke dve godine i evo krajnji rok je 1. maj. Također, tu smo imali već i od oktobra mogućnost da se registruju prodavnice, što je jedan prvi korak
ka uvođenja u novi sistem fiskalizacije od 1. novembra pa zaključno sa januarom su bile prijave i za subvencije, tako da, da kažemo, jedan onako malo složeniji vremenski okvir. I šta sad to znači, da nema više prostora za to, ne razumem, nije mi jasno kako taj softver funkcioniše, nisu mi kase stigle na vreme, dakle nisam prošao obuku. Pa, kako da vam kažem, uveden je taj period tranzicije da bi se upravo poreski obaveznici pripremirali. Naravno, to je jedno, da kažemo tako kada gledamo u teoriju, a praksa je nešto drugo. Verujem da i za te kategorije što su kolege spomenule, sad se proširila i ta kategorija nekih preduzetnika koji moraju da koriste i da pređu na novi sistem fiskalizacije, tako da je to, da kažemo, zavisi sa kog aspekta gledate. U suštini, poreska uprava je uvela baš taj period da bi se poreski obaveznici pripremili i sada to već kako funkcioniše, to sad verujem da je malo nezgodno, biće... ali eto. Kažite mi, dakle, u celoj ovoj priči, za koga je ovo benefit, za koga je ovo glavobolje? Jesu li u istoj poziciji veliki i mali sistemi? Pa nisu, zato što recimo svim tim malim sistemima bi, na kraju krajeva, ajde krenemo tu negde od početka, država je obezbedila neke određene subvencije koje su onda mogli da dobiju svi, znači jednako i veliki i mali. Mislim da je, kad kažemo malima, mislim da je tim sistemima mnogo jednostavnije bilo da se prilagode, jer oni će na kraju otići u neku prodavnicu, oni će kupiti fiskalnu kasu, da tako nazovemo, odnosno taj neki novu fiskalizaciju u formi nekog hardverskog uređaja koja će omogućiti da izdaju te fiskalne račune i oni vrlo jednostavno i brzo mogu da završe taj proces fiskalizacije i da dođu od tih elemenata koji su njima neophodni. Međutim, kod velikih sistema to malo drugačije funkcioniše, zato što period te neke cele pripreme traje. Iako sad, kada oni razvijaju to rešenje, znači oni ne mogu da se oslone na tu neku malu kasicu, jer ona njima neće rešiti ni pola tog problema, već će svako razvijati svoj deo za fiskalizaciju, takozvani taj LPFR, odnosno uređaj koji će omogućiti da potpisuju transakcije na licu mesta u maloprodaji. I onda kada naprave i proizvedu takav uređaj, moraju da prođu proces sertifikacije. I to je ono što je ključ ove priče o fiskalizaciji. Postoje više različitih komponenti koje se na više različitih načina mogu sertifikovati. I to je nešto što dodatno oduzima vreme. I onda svi ti veliki sistemi su računali sa tim, ok, ne možemo da krećemo, nije zakon do kraja, ja se nećemo da krenemo pa da menjamo, pa čekaju da se nešto desi. I svi su nekako planirali, ako su bili upozoravani da je vreme i da od 1. januara svi mogu da pređu novi sistem, svi su nekako napravili plan. Čekali po i poslednji trenutak. Pa nisu čekali poslednji trenutak, svi su oni nekako namestili za početak marta. Međutim, onda kada svi su računali sa tim, mi to napravimo, pa to ode u sertifikaciju, pa je to za 2 nedelje gotovo, pa mi to pilotiramo 2 nedelje, pa nam je onda ceo april još da se igramo i mi smo na vreme spremni. Međutim, to u realnosti se dešavaju druge stvari. Ti kreneš na sertifikaciju, ali onda na sertifikaciju krene i 200 drugih ljudi, a poreska uprava samo ima x ljudi koji ne mogu isto vreme to da pređe. Onda sertifikacija se ne prolazi ovako, nego ti oni moraju vratiti nazad da ti kažu, ovaj element moraš da ispraviš, ovo ti ne valja, ovo ti ovako radi ili ti onako radi. I onda to traje i onda se još desio, ne znam. Jedan uskrs, drugi uskrs, 1. maj, stranci ne rade, mi ne radimo i to onda sve proizvede neku onako problematiku koja dođe do toga da ljudi ne uspeju da se fiskalizuju na vreme i da se taj rok probije. Tako da trenutno imamo situaciju da i oni koji su recimo fiskalizovani i rade sa tim računima, možda baš nisu jednaki sa onim drugima koji su isto tako prošli tu sertifikaciju. Jer ono što je recimo važilo u decembru i koji dobije sertifikat u decembru, možda ne važi baš sad, odnosno drugačije za one koji su sertifikovali. A koliko ima onih koji se nisu prilagodili? Pa, meni je teško da procenim, jer ja ne poznajem cijelo tržište. Ono što sam ja video kao laik koji se šeta ovako, ne znam, pazarim na različitim mestima, da nisu svi uveli tu fiskalizaciju. Vidim da je kod velikih sistema u velikoj većini slučajeva ta fiskalizacija uvedena. Sad, da li to radi i kako radi, to je opet drugo pitanje, jer postoji tu određena problematika i za te fiskalizacije. Recimo, ono što se desi u procesu te sertifikacije gde ti odobre rešenje, ne znači da je to finalno, jer onda kad uđe u produkciju ili kada krene da se dešava u realnom životu, tu se možda jave neki novi problemi, pa onda te neke nove probleme moraš ispraviti, pa onda se rešenje koje je sertifikovao već nije jednako ovome, tako da... A šta je sa potrošačem u celoj ovoj priči, ono što smo mi čuli kao vest broj 1 na svim naslovnim stranama, to je ne može niko više da te pita keš ili kartica. Hoćete da molim vas da mi objasnite... Dakle, što su nas pitali keš ili kartica, ako nije zbog toga da li da, na primjer, u restoranu konobar ponese sa sobom ako želite karticom da platite onu spravicu, dakle, i što sad ne može niko to da nas pita, mada ni to nije tačno, evo naša reporterka je danas baš ovoga jutra bila da proveri
kako funkcioniše novi sistem i pitali su je da li... Da, kako plaćate kešom ili karticom. Dakle, šta je fora sa keš ili kartica? Dobro, dugo smo mislili svi da je to pitanje zapravo proisteklo iz toga da li treba da nosim aparat do vašeg stola ili ne, ili da se ne šetam dva puta da tamo već izdam račun kao da ste platili gotovinom. Ukazuju ipak neki pokazatelji da nije samo to razlog. To možda može biti jedan od opravdanih razloga koje bismo svi razumeli. Dešava se da je ukazano da pojedini ugostitelji ili neki deo njih ili veći deo njih, i ne samo ugostitelji, nego imaju nekakve paralelne softvere, imaju paralelne evidencije, rad na zvanično, takozvano belo, i nešto što nije zvanično. Pa onda sve što vi platite karticom ne može da se sakrije, ali sve što platite gotovi kešom realno negde može da se skloni u stranu. I šta se onda u tom slučaju, ako kažem keš, može da se desi? Pa sa novom fiskalizacijom je potpuno sve jedno. Da li ćete reći keš ili ćete reći kartica. Sve ide preko tog jednog, je li tako? I sve se u tom trenutku evidentira na portalu Poreske uprave i sve u tom realnom trenutku vi kao potrošač možete da proverite skeniranjem jednostavnim QR koda. Zašto? Vi ste kao neko ko je kupio nešto ili pojao nešto ili dobio nekakvu uslugu, tu uslugu platili sa porezom koji pripada toj usluzi, i najmanje što očekujete da taj porez završi tamo gde treba. Da ne bi završavao u džepovima, sprovedena je upravo ova nova izmena pravilnika gde je potpuno svejedno, i to je, složili smo se i Milan i ja, negdje u regionu uopšte prihvaćeno, da je potpuno nebitno da li plaćate karticom ili gotovinom, to se sve smatra plaćanjem na licu mesta, odnosno gotovina. Razlikuje se samo ono što se plaća unapred, preko računa firme ili nekim avansom. Dakle, i dalje može konobar, na primjer, da te to pita, ali samo u cilju da zna da li da ponese aparatić ili ne. Upravo tako. Ovo što se radilo pre toga u nekim slučajevima, dakle, to je sad više... Tako je. To je sad više nemoguće. Sa pravne strane, dakle, i potrošač je zaštićen. Tako je. To je bio i, da kažemo, jedan od... glavnih ciljeva s kojima se vodila Poreska uprava, zato što, kao što je Milan već rekao, to je sada prenos podataka u realnom vremenu i svaka prodaja, svaki promet prodaja, sve što se proda ili pruži usluga, mora da ide preko novog sistema. Može li se potpuno suzbiti siva ekonomija, da i u kom procentu, pretpostavljam da ne može u potpunosti, jer u ovoj novoj tehnološkoj eri hakeri tvrde da je sve moguće falsifikovati? Pa ovaj sistem je zamišljen tako, i kao što je Milan već napomenuo, dosta se razlikuje od prethodnog sistema, zato što ako uzmemo u obzir zakon o fiskalnim kasama iz 2005. godine, sama ta kontrola koliki je nečiji promet je bila veoma mala, skoro i nikakva. Tu su postojala obaveza štampanje tih periodičnih izveštaja i u suštini Poreska uprava nije ni mogla da ima pravi uvid. E sada sa ovom novom fiskalizacijom to je cilj, jeli, da se promeni. Koliki je procenat i koliko će to da bude za sada je teško reći, još smo ovaj na početku pa čekamo neke, da kažemo, analize, ali na primjer ono što može i da na primjer samim prodacima i do negde olakša, ali možda i oteža taj put, jeste na primjer što oni isto mogu da vode svoju evidenciju, ali tu postoji portali na koji oni mogu da se uloguju. Prva je taj e-porez gde trebaju da se registruju, popune određene formulare, dobiju svoje identifikacione oznake i na samom, to je ulaz da se uđe u taj elektronski servis za fiskalizaciju. I na tom servisu također može da se prati broj izdatih računa, možete da pratite po prodavnici, po bezbedonosnom elementu. Tako da je to zamišljeno kao jedan ceo portal koji je podeljen u nekoliko delova. Jedan je za proizvođače tih novih, da kažemo, obaveznih elemenata. Jedan je za prodavce, da se tako izrazimo, odnosno poreske obaveznike, a drugi je opet i za krajnje potrošače koji kada skeniraju taj QR kod, opet ih vodi na taj servis. Isto je cilj neki da preko tog servisa Poreska uprava će, i verovatno je sada i to u procesu, da se poveže i sa drugim, da kažemo, sistemima, na primjer sistemima za obavezno socijalno osiguranje, da bi se kontrolisao na taj način i rad na crno, zato što pomoću spajanja svih tih, da kažemo, elektronskih sistema, hoće da se, kažem, uvede jedan potpuniji nadzor baš zarad suzbijanja sive ekonomije. Ali evo za kraj, pomenuli ste i vi da nas treba da interesuje gde odlazi novac koji smo dali, dakle, porez koji plaćamo. Da li smo se pomerili negde u tom smislu kao
kao građani, kao potrošači, interesuje li nas gde ide taj novac? Imali smo i one kampanje Uzmi račun, da. Od toga se gradi put, igralište, bolnica i tako dalje. Dakle, koliko smo se odmakli u tom smislu? Pa i tu bi sad samo... Da li nam je važno nama QR kod, da li će on da plati poraz ili neće, ili nismo još došli do tog nivoa da nas to interesuje ili nas samo interesuje ili nas neko opljačka lično ili nije? A ovo ne shvatamo kao krađu i pljačku. Kao građanima bi trebalo da nam bude važno. To je jasno. Sad, kao kompanija, kao predsjednik kompanije Fiscal Solutions koja posluje u 18 zemalja, samo sam dovežen na ovaj deo, mogu da kažem da recimo taj neki prihod koji se povećao od ubiranja tog poreza, to je negde u proseku 50 ili 60%. Znači, to je značajan prihod. Ono što u svakoj fiskalizaciji, to mogu da kažem da tvrdim za svaku zemlju, jer smo stvarno učestvovali u velikom broju zemalja, jeste da marketinška kampanja koja prati tu fiskalizaciju nije dovoljno dobra. Jer na kraju ona se sprovede, baš to što ste rekli, uvedi, budi fiskalan, povećat ćeš porez, ali onda na kraju izostanu ti rezultati. Pa ajde da vidimo onda na kraju šta smo mi to dobili, koliko smo tog poreza dobili, koliko je država prihodovala, na kraju krajeva gde ide taj novac. I šta tih para napravlja. Tačno, tako da. Kako biste vi plastično objasnili gledocima značaj? Pa propustili smo, za budžet. Tako, ja bih voleo da smo danas poslali neku dodatnu poruku malim preduzetnicima, da smo im negde pomogli u razumevanju koliko su u problemu, ukoliko se nisu već pripremili na ovo i šta mogu da koriste kao razne druge alate za to. Imamo vremena i... Pa upravo to, da prvo čita se na različitim portalima različite poluinformacije, pa čak i oni koji su odgovorni možda za nemogućnost provođenja određene edukacije, servisiranje, izlaska na teren, šalju poruke ka poreskim obveznicima, ne brinite, niste u prekršaju, dovoljno je da ste samo potpisali ugovor o nabavci nove kase i to vas pokriva pred organima. Jasno je svima da poreski organi nisu juče izašli na teren i ne sprovode rigorozne kontrole, ali to ne znači da neće vrlo brzo. Što bi rekla da to apsolutno nije tačno. Nije dovoljno da ste potpisali. Obaveza je zapravo da ste prvi e-fiskalizovan račun izdali najkasnije sa 34. da ne biste gubili pravo na državnu subvenciju, a svakako obavezno posle 1.5. Razna su druga rešenja na tržištu koja zapravo ne traže od vas kupovinu, nabavku novih kasa, novih printera. Postoji puno softverskih rešenja, puno ih je i sada u nekom besplatnom periodu u narednim mesecima, pogotovo onima koji nisu trafike i nemaju veliki obrt robe, već tek povremeno moraju da fiskalizuju račun. Prava poruka je da je ta edukacija verovatno trebala zajedno sa marketingom da se dešava mnogo intenzivnije u mesecima nazad. Ponovo je izostala, ponovo smo došli svi pre taj 30. april kao da nismo ništa naučili iz nekih starih reformi. Ali poruka jeste da upravo to slivanje u budžet sredstava nam nudi mogućnosti, nadam se da ćemo ih i plastično videti, realnih izgradnji nekih novih objekata, nekih novih kulturnih centara, obrazovnih, zdravstvenih ustanova. Da samo to treba da vidimo. Samo to treba da vidimo, tako je, tako je. Zato tako da verujemo da je apel pojačati marketing i direktnu komunikaciju sa tim, jer to se, verujemo, dešava, samo ga treba isplivati. Mnogo vam hvala što ste nam pomogli da razumemo e-fiskalizaciju. Hvala vam.